evo nas sada na ovom drugom delu. Od ove bundeve koju smo izvadili, pravit ćemo čorbu od bundeve. Ovo je meni jedna od stvarno omiljenih čorbi. A nadam se da će sada i Una da je zavoli. Prvi put da proba. Hoćeš? Pa da vidimo. Dobro je što je pristala. Evo ovako. Ja ovo zaista radim skroz odokativno, ali pokušat ću neki tačan recept da vam dam. Pola kilograma bundeve. Meni je najteži deo ona kada treba da se izdubi prvo, pa posle da se iseče. Ne mora biti jako sitno, ovako na neke kockice otprilike ovog oblika. Stavimo u vodu otprilike ovih pola kilograma, ključal u vodu, ide pa litar vode. Evo ga. Možda malo manje, više, ali slobodno samo gledajte i dodajete. Tako, da se kuva. Tu nam je bundeva. Sada ovu Una što sečem, tu ne možeš da mi pomogneš, ali kasnije ćeš moći, važi, kada budem nešto miksala. Zatim, praziluk je, po mom mišljenju, najbolji kada ide u čorbu od bundeve. I ovde imam oko 200 grama praziluka, sad sam isekla. I taj praziluk stavim zajedno sa bundevom da se kuva. Ako ga stavite nešto kasnije, nije problem, ali generalno sve može ovako zajedno. Ukoliko se desi da nemam praziluka u tom trenutku, a baš želim da skuvam ovu čorbu, iseckam obični luk. Tako da, crni. Može i sa njim, nije problem. Stavimo da se kuva i otprilike bi trebalo da se kuva pola sata. Kad se skuvalo, to izgleda, evo sad da vidite, ovako. I toliko otprilike i vode bi trebalo da bude, kako bi to bilo malo gušće. U stvari neka vrsta, pa, kao potaža. Evo, vidite kako se raspada. Koliko je meko. Sve je skuvano i sada uzimamo ovaj štapni mikser. Evo ga, ovo kod kuće radim sa svojim sinom, a sada ćeš ti da mi pomogneš, može? On obožava ovo ovako, prvo malo pre nego što krenem da miksam ovako ga izgnječim, a onda upalim. Vidi sad, taj prstić, ovde gore stisneš, a i ti drži ovde dole, može? A ja ću da stisnem ovo, može? Da. Ajde. Vidi kako pravimo čorbu, vidiš? Da. Veselo! Tako. Gotovo je. Kako si ovo napravila, Una. Ja bez tebe ovo nikad ne bi mogla sama. Meni joj treba neki mali pomoćnik, znaš. I sada, kada smo ovako ovo izmiksali, onda dodajemo malo unutra maslaca. Dodajte čisto da bi bilo kremastije i lepše. Može unutra da se stavi i neutralna pavlaka. Pola čaša otprilike. Sad da stavim. Hoćeš ti? Ajde, svali ovako. Uzmi ovu jednu kašiku maslaca i stavi unutra. I sad mešaj. Ima još. Nema veze, to će kad staviš unutra sve da se istopi. Sad mu mešaj. Tako, slobodno. Cijelu kašiku stavi unutra i mešaj, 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 mešaj. Tako, Una pravi. Kako? Sad mi se sviđa. Sad ti se sviđa, lepo miriše, jel da? To ti kažem. E, mama gleda tamo iza kamere i vidi kako njeno dete počelo da voli čorbu od bundeve, jel da? Bravo. Može za početak jedna kutlača. Ili hoćeš dve? Pa jedna. Pa jedna za početak, neka bude jedna. Evo je. Tako, ja ću sebi da sipam, pa dve. Tako. I znaš kako ćemo sada da ukrasimo ovo? Uzmemo seme bundeve, ovu golicu, vidiš? A pre toga malo pavlake, neutralne ili bilo čega, to i ne mora. To je čisto ukrasa radi. Ovako prespamo preko. Pa ja malo sebi ovako prespem te neutralne pavlake, hu. Može i obična. Moj dete voli da mu stavim komadiće male pavlake, ove obične kisele. I sad malo ovako pospeš golice. Ja ću sebi, a ti sebi ovako preko malo. Ha? Je li lepo? I sada ćemo da vidimo, ja ću prva da probam da li je već dovoljno. Može da se proba, nije uopšte vruća. Samo je topla.
Hajde, baš me zanima sud, Unin. Ako smo u ovom uspeli, svaka nam čast. Pa je li dobro? Je li dobro?